ovom trenutku kod nas je jako kompleksna situacija zato što je nama gro aktivnosti iz oblasti ugostiteljstva i turizma, tako da taj deo nam je i najteže pogođen, a oni i ne kreću sa radom, tako da se oni pripremaju. Tu ja očekujem otpuštanje većeg broja radnika, ali ćemo vidjeti kako ćemo pomoći i tim ljudima, ali i radnicima u narednom periodu. Miroljo je krenuo sa poslom 27. aprila posle tronedeljne pauze. Očekujem da krene i uskoro Eko Raber sa gumama. Mi realno i nemamo neki građevinci, razvijen kao što recimo u Pirotu. Građevinci? Građevinci? Građevina kreće i kod nas kreće rekonstrukcija puteva, tako da to moram da priznam da nije ni stalo. Poštovali su se mere, ali recimo javno preduzeće Komunalac radi rekonstrukciju vodovodne i kanalizacione mreže u Lukavici. Preko puteva, odnosno preko ovih koridora, krenula je rekonstrukcija putnih pravaca koji su potpisani pre vanrednog stanja. Tako da svi oni kreću sa svojim poslom najnormalnije. Ovdje radi se jedna rekonstrukcija zgrade i ona je išla uz male zastoje, prilično normalno. Dakle, poštovali su se mere i ljudi su radili.